Zdravo, dragi moji, i dobrodošli u novi video na mom kanalu. Nadam se da ste dobro, da se pripremate za praznike i da ovo vrijeme provodite najlepše moguće. Ja sam ovdje sa novim videom, kao što vidite, i stigao mi je jedan jako zanimljiv paketić i prosto ne mogu da sačekam da ga otvorim, a isto tako ne mogu da ga otvorim bez vas, tako da eto, evo, ovo je jedan brzinski video, bar se ja nadam da će biti, jer uvijek kad kažem brzinski ono ispadne 40 minuta, tako da eto, sada ćemo ga otvoriti zajedno. U pitanju je paketić sa sajta Shein. Kao što znate, obožavam taj sajt i sada sam naručila neke sitnice, stvarno nije nešto puno, ali eto, htjela bih da otvorim sa vama i svakako da ću vam stavljati i slike proizvoda sa sajta, baš i njihove cene. Da neko želi da poruči sa Sheina, a ne zna kako funkcioniše dostava, plaćanja i sve to, može da pogleda moj prvi video i u njemu sam baš sve objasnila, kako za Srbiju, kako za zemlje ostale, tako da eto, možemo da krenemo. Ja sam već isekla kesu mog paketa kako bih lakše vadila i nadam se da neće biti previše žuškavo. Prvo što imam jeste ovaj preslatki papir. Ovo je papir koji stavljate, onaj mazanje, ali stavljate ispod hrane ili da uvijete sendvič ili šta god vam treba, tako da za kuhinju je definitivno. I ovo je bilo poručivanje da zamislim €1,5. Stavit ću vam svakako ovdje negde. Za €1,5 dobijate random, ne znam ja sad da li 50 valjda papirića, tako da eto su moji i baš su jako slatki, jer imaju nacrtane ove kao bombonice, krosane, torte, hlebove i jako mi se sviđa, baš sam oduševljena. Druga stvar koju imam jeste ova četkica. Ovo sam najviše naručila zato što je stara četkica za kil koju sam koristila uništena, tačnije nisam je lepo obrisala od kila, a stajala je blizu lampe za sušenje, tako da se skroz uništila i onda mi je trebalo jedna, a kada sam poručivala videla sam ovo na sajtu i bila sam u fazonu, zašto ne, a i bila je povoljna. Dolazi u ovoj zaštitnoj
pokušavam da vam dočaram koliko je ovo lijepo. Ovo dole su, ne znam da li čujete, ovo dole su oni kao kamenčići, kristalčići, kako god. Jako je lijepa, baš. I ona izgleda ovako, znači obična ravna četkica kakva meni treba za nanošenje gela. Tako da, nadam se da vam se sviđa. Tako da, to bi bio drugi proizvod. Ova sljedeća stvar koju imam jeste nešto čime sam ja jako dugo sam tražila ovo i jako dugo sam htjela da naručim, ali nikako nisam stizala i onda kada sam vidjela i na Sheinu bila sam prosto oduševljena što ću ga konačno naručiti. Mada u skorije vrijeme treba stvarno da odem do prodavnice neke da uzmem malo ozbiljniji mikrofon i sve to stoji. Međutim, znate kakva sam bila, hoću, neću da snimam i ostalo i onda nikad to nisam shvatila previše ozbiljno. Ali sad imam neku volju pa mogla bih da potražim nešto. Ali svakako stigo mi je ovaj USB mini mikrofon. Ovo je onaj mikrofon sa štipaljkicom da mogu da zakačim ovdje ili gdje god. Tako da ja se nadam da će lijepo zvučati i da će biti malo zgodnije za snimanje, mada kao što kažem trebalo bi nešto ozbiljnije, ali eto, ovo će da posluži još neki video i jedva čekam da isprobam. To je nešto što sam najviše onako čekala. Sad ovako, sljedeće što imam jeste da sam poručila i nešto od veša sa sajta. To mi je jako neprijatno da pokazujem, ne znam iz kog razloga, ali jednostavno takva sam, tako da to bih ostavila za sebe i nije trebalo ni da budu u ovom videu, ali eto, našao se tu pa eto čisto. Da, i isto što mogu da kažem, iako neću pokazati, ovo je nešto na pertlanje, ne znam, ja tačno se ne sjećam, ali jako im je dobar veš za jako jeftin novac, ne znam, 10-15 evra je komplet koji ne možete nigde naći za taj novac. Evo ovako, sljedeća stvar koju imam jesu pincete. Pincete koje služe za razne stvari, ali ove sam ja lično uzela za vežbanje nadogradnje trepavica, jer je ovo jedna ona kosa, a jedna je ova ravna, tanka baš, tako da ovdje ima stvarno ovih raznih, koristi se za stavljanje cirkona, za hranjenje ptica, za također lažne trepavice, tačnije nadogradnju trepavica, za popravljanje nekih telefona i tako dalje, ali bile su jako povoljne, a smatram da su za vežbanje i više nego dobre. Probat ću ih svakako, jer kod nas je jedna ovakva
1000 i nešto, 2000 dinara, a ja sam obe platila, stavit ću ovde koliko, tako da smatram da su i više nego povoljne. Tako da eto, pokušat ću da se naučim, jer imam onu online edukaciju, sve kako se radi, ali htela bih da, još mi fali da kupim onu lažnu glavu, da se učim, ali polako. Takođe, zato sam uzela i ove Beauty Kaizen, kako god, lažne trepavice, tačnije ove su baš C, kako kažem, zakrvljenost, i ovo su miks ovih veličina od 9 do 15. Ne znam koliko možete da vidite, ali smatram da je i to, mislim, bilo jako povoljno, kao i sve ostalo, i smatram da za vežbanje ne treba, ne znam ja koji kvalitet trepavica kako bih se vežbala. Tako da, eto, to je nešto što nadam se da će mi pomoći. Sledeća stvar koju imam jeste puder. Nikad ne bih rekla da ću poručiti puder sa ovog sajta, ali posle mnogo stvari koje su mi potvrdile u međuvremenu dok nisam snimala za YouTube, tačnije u mojoj pauzi, poručila sam dosta korektora, dosta rumenila, ne znam ni ja koje sve stvari, od kozmetike, pudera za obrve i tako dalje, i shvatila sam da sam zaljubljena u njihovu kozmetiku, tačnije korektor ne može da nadmaši, nijedan drugi korektor ne može da ga nadmaši, tako da sam bila u fazonu, wow, zašto ne bih probala i puder ako je već sve tako dobro. I naravno ne izaziva mi nikakve iritacije na koži, a pakovanja su i više nego, ne znam. Sada, ovo će biti malo
snimam video, a vi pišite u komentarima. Pretposlednja stvar koju imam jesu ove sličice koje sam uzela, to su one vodene i uzela sam ih zbog, naravno u februaru sledi dan zaljubljenih, pa za nokte su onako jako simpatični. Zašto neće da fokusira? Uglavnom, jako je slatko, jako povoljno. Sada, poslednje dve stvari jesu moje maskice. Tačnije, za nekih, ne znam, nedelju, 2 dana treba da uzmem novi telefon i ja sam odlučila da to bude iPhone 13, tačnije trebalo bi da bude, tako da sam iskoristila priliku i naručila bar 2 maskice sa sajta za telefon, jer je više nego povoljna tamo, tako da ću vam pokazati te dve. Ja se nadam da ću uzeti taj telefon, da mi ne propadnu maske. Prva je, kao što vidite, ova jako glam maskica, jako nekako Pinterest mood, nekako me baš očarala i na njoj piše Better days are coming, tako da eto. A druga maskica je ova. Ona mi se posebno svidela zato što je stvarno tekstura onako kao dlačice da ima. Jako je mekana i jako je baš onako baš je preslatka, bar u mom mišljenju, jer ja volim print, tako da eto, to je ta maskica. Tako da nadam se da se i vama sviđaju stvari koje sam poručila i dobila i pišite mi svakako u komentarima šta mislite. Ovo je stvarno bio brzinski video u odnosu na kakve ja snimam, ali nadam se da se ne ljutite. I stižu zanimljiviji videi, stiže tapkanje po kameri ili pogledalu. Vidjet ću još neki videi sa usmeravanjem pažnje baš na vas i nešto dosta zanimljivo. Takođe stižu moji paketi iz Srbije sa slatkišima i raznim stvarima i hoću i to da vam snimim i svakako nadam se da ste mi dobro, a mi ćemo se videti u nekom narednom